Ilovanje. Joj. Pa ja igram protiv Dexa. Joj. Joj. Bože. Da? Šta? Brbej. Ajde vi uživajte. Ajde, pozdravi. Znam, rekla si mi, znam. Ništa. Imam, ne brini. Ama. Alo? Alo? Čujemo mi dobro. A onda? Dobro, dobro. Uživajte, aj Bog. Ko na koga mili svoga. I will unite the Freljord. Halo. Halo. A? Ko hosta ko? Kogod da hosta, goc ima preglasan ovaj vrag. Do not confuse mercy for weakness. Ko ide na top od vas? Ja sam na botu. Tek ti top, ja sam na botu. Aha. Ne, goc, aj mutaj, molim te. Šta? Mutaj se, molim te. Okej. Ja. Oooo! Čovječe, melem. Fulaću. Nešto. Mato, aj ti na bot. Ne. Jebate vas. I sad će ja gubit farme, jebo ga ja da ga jebam. Ajde, evo stajat ću u grbu i dobro. Još sam na početku rekao ko gdje. A je teško farme protiv Amumu. To jest Jax. On opet Shena dobio, da fuck. Pa koliko ima 3 čempiona dobro? Nije imao dosta. Rose dolazim s rijeke, tako da znaš. Ne, bok ne nisi stavio. Ja još te par te vidim ja farmam. Čim ja stanem iza minjona, odmah ti farm. Evo ga, farmam. Sad sam fulo. Kako si ti mene dohvatio sad? Ne znam. Kako ću ja se nafulat kripova.
Šta ja tu maksam rad? Cubo. Ja hostam, jebem te glupa. Šta hostaš? Cool. Dobro je znati. Šta se maks na LeBlanc? Q ili V? Ili E? Pa treba bi onaj kaj ga single target lupa. Q Ja brim da V jebate. ili V? V je onaj kao ono... Q ti je burst, ovoga je, V ti je za samo da ga enablaš, to jest onaj drugi buff. Kaj dobiva ona marka target pa onda drugi buff radi neki kurac kaj. I krivog minina prvo pogodim. Dok. Dobro što ti meo jebate pa... Nek jebate. Jebem ti krug, krivo sam kliknuo. Kak je glupo je ono. Jak, jao. Jebote, otkud ti imaš više AD-a od mene? Ja. Da. Možda sam krivi rune uz, ne znam. Moguće. A zato me ide lesita jer sa LeBlanc. Prije da sam rune krive, a Masteris. Ili ne znam, nešto ja sam krivo ovo. Ma, pobacili sve. Koga jebe? Pobacili. Da im šta radi. To je tem radi. Haha, fuck you bitch. Šta je svoj? Jebem vas, koji kurac? Ko šta sad? Jel, Alo, kaj se pak dešava? čekali smo da se neko sjeti hostat call. Lol. Pa mogli se sam joinat u call. Pa ja nisam, meni je Ni pisao ja call isto group. nisam mogla, da. Updateate ovoga Skype. Ne radi. Je. To mene nije pogodila izabri. Pa da, A trebalo. zašto si u njihovom timu? Da, baš to. Kak je dosadan ovaj Malza. Bog teba treba znati. Wow, koji damn čovječ. Možeš crknit jebote, Isus. Gle neće crknit faggot.
Prekinuo sam si ulti, bok te jebana. Isuse mazo, koliko si ti jebenih potova kupio? Dosta. 500 milijuna. O jebote, koji to range ima. Isuse, de dosta više. Još la back. Ne. Znaš koliko puta si imao jebene sreće i to ono kad si me ubio pod turetom, to me taman bilo disijalo. Ovo sam velikog, jebem ti Pa to sam znao da ćete povući po tureta. Ono prvi put nije bilo lak, mogla smo upti i Dobro, onda sam da. krenuo sam bježati i onda sam sjetio koji sam debil pa imam heal na basicu. Da. A Ali da sam ovo drugo nastavio je. bježat, da sam nastavio bježat, onda me ubla sigurno. A ovo drugo je tvoj greed. Kriv. Ne, nek moj DC, ja sam se krenula vraćat, ali meni je nastavilo. Jel da? Da, lupat. A da. Bok te ja te vrednu nula reža jebem. A idi u tri pičke, materi. Ja sam bot izgubio, ja ne znam ovo van igre. Misliš da ja znam Alzaka? Dobar je za team fight, al... Ej, ba ja. Isuse, koliko ti skine HP. Kali. Sad će se on flashat, kužiš. I eto i ulti i sve to. Kužiš jebate. Tamo mi je Town došao sa cooldownom, rekao sam još jednom skočio i Q i kill. I fullam veliko, hajde zavri. Zavri ti to. Ti nisi ništa da itema kupio. A? Ti nisi ništa da itema kupio. Ne. Meni će Čuvaš. otići turet. Ajde. Jesam, kupio sam, kak ne jeboj. Šta si kupio? Large Road i onu knjigu. Po mene ne prikazuje ništa. Ni na tabu, ni ovako. A znam, to je bug u igrici, jebeni mate glup. Movement zalagalo sad malo. Ti sad static shit, ja, šta nemoj mi jebat. Ne, Joj, dalje ne vidim kod tebe nikak, ajde. a ne znam. Glo, zero damage jebeno. Kak me jebeno vidiš? Pa ne vidim, znam da ćeš bježat u rekvert s pravim. Pa kak me vidiš odavde tu grm? Zašto si se flashao? Imam par sekundi. Gle, nisam opet velikog pogodio, jebem ti Malzahar mater. Mutavu, jebeni čempion glup.
LOL, zero damage jebate. Ko je ovo, bog? Nice. A znala sam da ćeš ti sad biti greedy. Jesi zbog. Se jebate. Ne, miš mi povjerujem. Mogo bi men top sad pas. Neće, ne. Evo sad imaš samo onu knjigu i niš drugo. Nemoj me jeba da sme dovatio jebeno. Ja mislim da hoće. Ajmo. Jebate, Malzahar. Hoće. Ajde, bog te. Ne! Ma ne, koji kurac? Ma ne se vrat nazad, nek iza njega otići. Ja ne kužim ovu LeBlanc usranu volkte. Meni je ona teška pun kure. Pa kuš, Ja ja ne. se vratim nazad, htio sam iza njega još. Me se ne da toliko koncentrirat kad nju igram, bar. Ma da, zato i ne igram. Mogo bi men sad to poći. Htio sam iza njega da Jep. izbjegne multi i ona se vrati nazad u pičku materni jebeno. Pičku materni. A jebi ga, ja sam te prva srušila, tak da me briga. Je, ja turet nisam ni tipno. I drugi mi je ovdje pokoj. Ok, više me ne rejpaš toliko, a. Wow, zero damage, bog. A fali mi energija. Ja se flešam, bog te jebo! LOL. Koliko ti imaš? 137 magic resist, GG bog. To te nije ništa napravo ti sad je kjeri. A nije kad si stao, nisi trebao stat, trebao si nastaviti. Aj, bog te, ne bud pička pa priđa, ne. Neki problem ima. Pa da, ti baš. Ajde, bog te jebo. Klej, ti to turet lupa ono onak. Ja ne kužim ovog čempiona, ovo je baš glup čempion. Evo sad imaš sam ring jebote. I oni ring DFG. Ja, zašto ne tebe ulta? Ajde, uzmi. Imaš šanse, bog te digneš taj shield, a magic resist i kuć, ne možeš ništa. A nemoj me jebat. Ajde. Mateo, znaš šta je složiti? A? Mhm. Ne složio sam Trinity. ti isto je. Pa da, budem, ne brini. Čuvaj se, Roti, može ići na mid. Da, A isto ste jebo. Ma,
Ma uopće me je. Evo dobro, ajde. Fuck off od mene. Pa jebote Isus, krvavi više. Mate. Mogu se jebat. Ja mu ne mogu ništa. Sad sam upravo matu. Ubio i naravno upče me jebeno. Pa ja ne mogu vjerovat, šta ti jedeš? Ti imaš 6-0. Isuse, Bože. Ma ne ide on ni krila. Daj, ja ne da mi se igra. Daj ne, ajde ostav me na miru, ne da mi se. Aj bješ, aj bješ. Aj, evo. Ne da mi se, Lol. ne da mi se igra, bok te. Tam ću pagat, najprije. Ajde, mi idu se. Ja digni shield, da im koliko imaš MR-a se ukupno. 200. Predam. Nije fora bokca, kad se ja počnem fidat sad preda.